Bilo, osvojili smo bodove, razlika je bilo u kvalitetu, ali nepotrebno smo se malo u jednom trenutku vratili nazad, ali i mnogo promašili. Pa dominirali smo čitavoj utakmici, vi ste bili prisutni i mislim da ova ekipa naše celo prvenstvo ovako dominirala kroz ovo takmičenje, tako da mislim zaslužujemo prvo mesto. Da li ćemo biti na kraju prvi, ja to ne znam, ali po kvalitetu, po igrama koje smo pružili, sigurno zaslužujemo prvo mesto. Dobro, Radnički prvi tim, moralno treba da bude prvi, Podmladak prvi tim, da li će biti prvi, Podmladak takođe najbolji, da li će biti prvi, vidjet ćemo. Ne zavisi više od nas, zavisi od utakmice. Nažalost, ono što smo mi prikazali na terenu i vi ste danas prisutni ljubitelji fudbala, znači dominiramo u svim elementima fudbalske igre.